tiče prenos TV sednica, bi trebalo da bude obavez. Preko 5 miliona se daje na mediju ovde. Na 4 čoveka, tamo televiziju Kuršumlije, 3 novinara, ide 5 miliona i nešto. Nešto preko opštine, milion preko direkcije, preko turističke, pola miliona, ja mislim koliko se sećam iz budžeta, tamo je Narodna biblioteka i tako dalje. I njih nema ovde. Vaša konstatacija da je ovo javno i da je otvoreno. Ja ne znam da li vi kad radite s radnicima, recimo kući vašim, da li vi dajete plate, onda i kažete možete da dođete da radite kad hoćete. I oni ne dođu i nikom ništa, vi im dalje platite. Kakva je to privilegija imaju oni? Oni kad dođu ovde, oni pišu o gomili gluposti, ko čita koje novine, da li je neko obuo štikle ili nije obuo štikle, i da li recimo za prošlost je bilo sednica za osnivačku skupštinu, da li sam hteo da potpišem sa SNS hemijskom ili nisam. Znači, to je apsurd i dovođenje ovog doma, da kažem, ovde u smešnu poziciju, ispuštenje kriterijuma ispod svih nivota. Znači, vi ste odgovorni za to, vi ste dužni po statutu da za informisanje skupštine. Ne možete da im plaćate za nešto što ne radi. Znači, nije ova javna preduzeća, nije ono stalo, za nešto što nešto uradi, platite. Za ove gluposti što oni uzimaju pare. Da ne dođu, da ne snimaju, to sve apsurd. Drugo, što se tiče TV Kuršumlije, ja bih isto da vas pitam što njih nema. Imali smo neki internet dogovor, rečeno da će da pozovu, jer to znači da nijedan dogovor koji postignemo, da kažem, van ovog tamo ne poštujete, ili o čemu se radi. Ja mislim da smo dogovorili sa vama i sa kolegom tamo da će da budu poznan TV Kuršumlija, kad smo imali razgovore oko Poslovnika. Ako nisam u pravu, vi kažete slobodno, da lažem ili da ne govorim istinu, malo lažem kako je. Znači, ovdje bi se dogodio svi gledali se prešli poznan, kao što ja u tenstvu nije. Ako mora dođu da rade, koji dajete pare? Znači, ne slušam da mi nijedno zina nije dato. Šta bi se ovdje dano? Znači, za to je direktno odgovoran predsjednik opštine. Dobro, ali pošto je skupština, ali kažem, ja podržavam taj predlog.